Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo povodom ovog dana, eto, čestitam dan zaljubljenih ponovo. Ne znam kako, kojim redosledom idu videa, ali nebitno. Povodom toga bit će videa koja su povezana samo za partnerske odnose i koja su povezana za više segmenata u vezi tih partnerskih odnosa, bez obzira da li će sva videa ići 14. februara ili ne, imaćete ceo ciklus, na primjer, takvih videa. Možda će biti 5-6 videa, ne znam, možda manje, vidjet ćemo. Danas pričam o ljubomori. Da li pričam o ljubomori? Ajde, pričam o ljubomori. Mislila sam da pričam o prevari, ali pričat ću o prevari u sledećem videu, zato što hoću da snimim sva ta videa. Neko mi je tražio video da snimamo prevari, pa će biti i to. Ajde da pričamo o ljubomori malo, da pričamo kako funkcionišu toje veze, zašto smo ljubomorni, šta se sve dešava u takvim vezama, šta ja mislim o takvim vezama. Sa te strane zakona privlačnosti, kako uopšte treba da se funkcioniše u takvim vezama ili ne treba da se funkcioniše u takvim vezama uopšte. Ja ću vam reći neke svoje stavove, pa vi onda prosudite sami. Ljubomora u vezama. Sad, zavisi kolika je ta ljubomora, da li je ona bolesna ljubomora gde svako vas kontroliše na svaki minut, gde svako patetiše, zivka vas gde ste, šta radite, proverava vas, bez obzira da li ste žensko ili muško, znam dosta bolesnih ljubomora i od strane žena i od strane muškaraca koje su toliko uticale na razaranje, raspade brakova, raspade veza, a neki, da kažem, i dalje trpe u takvim vezama koje nikuda ne vode i koje su prepune patnje samo zbog očekivanja jedne osobe, zbog očekivanja da prosto jedna osoba, da kažem, da osoba na koju smo ljubomorni bude zatvorena u četiri zida i da ćemo jedino tako biti sigurni od prevare ili od bilo čega drugog. Po meni osobe koje su preterano ljubomorne su nezadovoljne osobe samim sobom i ne veruju dovoljno u sebe, ne cene i ne poštuju dovoljno sebe i iz tog razloga misle da je vrlo lako zameniti ih, da su zamenljivi i iz tog razloga pokušavaju da vas sačuvaju pored sebe. Međutim, koliko god neki ljudi obavljali razgovore, pokušavali da objasne, bez obzira, kažem, bez obzira da li se žensko ili muško, koliko god pokušavali da objasne da prosto ta ljubomora je nešto neosnovano, znači ako postoji od samog starta, bez određenog razloga, bez prevare, bez ičega, znači samo prosto imate partnera ili partnerku koji su neverovatno ljubomorni, ako ljubomora postoji od samog starta i vi pa dobro, ljubomoran je ili ljubomorna je. Prvo mislite, jaoj, pa on mene toliko voli, zato je ljubomoran. Ili ona mene toliko voli, zato je ljubomorna. I onda vam se to dopada u početku. Kada vam se to dopadne u početku, pristajete automatski na, što kaže, onaj robovlasnički režim i bukvalno počinjete da se ponašate kako vam neko drugi kaže. U početku može da vam se dopada, može da vam bude prijatno, zato što vam nekako laska kada je neko ljubomoran jer smatra da ste previše dobri za njega ili da je on previše loš za vas ili ona previše loša za vas i iz tog razloga je toliko ta osoba nesigurna u sebe pa ispoljava na ružan način, da kažem, te svoje emocije prema vama. Posle određenog vremena, naravno, to prerasta već u bolest, što kaže, ali onda mi počinjemo da se žalimo, pa zašto je ljubomoran, pa šta sam ja uradila, ali poenta je što ste pristali na to u samom startu, misleći da će nekako da se promeni. Ja savjetujem svima da prosto niko ne treba da ulazi u vezu očekivajući ili sa očekivanjem da će se neko promeniti zbog njih. Ako u samom startu vidite da postoji milion i jedna stvar koja vam se ne dopada u vezi određene osobe, a postoji samo 20-30% onih dobrih kod te određene osobe i vidite da to ide sve gore i gore i da vaši dani prolaze u suzama i da vaši dani prolaze, da kažem, na najgori mogući način, da to više liči na mučenje nego na ljubav, vi sami znate kako to treba da se završi. Moje lično mišljenje je da me preterana ljubomora opterećuje. Znači, preterana ljubomora je nešto što me opterećuje.
Preterana ljubomora dovodi do toga da neko želi da vas kontroliše, da neko želi da zna kako dišete, da non stop sumnja da ste sa nekim drugim, da non stop sumnja kako kujete neku zaveru, da svaki kontakt sa prijateljima vam uništava, bez obzira da li su muško ili žensko, vam uništava jer misli da loše utiču na vas. Da prosto ima milion, milion, milion primera gde vas ucenjuju da i kada odete lupam, ako ste u braku, odete da se vidite sa svojom porodicom, da sumnja da ste otišli negde drugde, da vas zove na svakih 2 minuta. Imala sam, na primjer, drugaricu u školi, možda je ona nekad pogleda ovaj video, koja je imala katastrofa ljubomornog i nasilnog dečka, koji mislim da je sad muž, koji je mlatio, šamarao i kad smo mi bili u srednjoj školi i koji je bio toliko ono bolesno ljubomoran dečko, koji je nju urnisao, ali ona je rekla, ali ja njega volim. I mi smo, pošto se završila po slastičarstvu, imali smo slačionicu zajedničku i muška i ženska, znači svi smo se zajedno prislačili u toj jednoj slačionici i niko tu nikoga nije odmeravao ni gledao, bar koliko sam ja shvatila. Prosto navikli smo svi da ono uđemo, svi se preslače, svako gleda svoja posla, idemo na praksu, završavamo, vraćamo se kući i to je to. I u jednom trenutku mi smo krenuli da se preslačimo, ušli smo unutra da se preslačimo, zvonio je telefon, zvao je taj njen dečko i ona je rekla drugarici, joj, kao molim te, javi se kao na telefon, ja ću dostaviti telefon, idem brzo da se prespučem u WC. I ona je rekla, što se preslačiš u WC-u, mislim, nema on kameru da te gleda. Gde si ti? Ako je toliko ljubomoran, kako on zna gde si ti? Joj, kao ako bude čuo nekoga kao od njih tamo vamo, bit će ljubomoran. Znači, dečko je njoj pravio tolike probleme, šamarao je koliko sam ja videla, skontala, svi smo pričali da nije normalna. Ona je rekla, on mene voli, ja njega volim i to je to. Znači, toliko bolesna ljubomora za mene nije normalna. To toliko nije ljubav, nego nesigurnost, to toliko nije ljubav, nego nošenje uverenja iz sopstvene porodice, toliki osjećaj, manjak samopouzdanja, manjak vere u sebe koji je uzrokovan, da kažem, vaspitanjem u porodici iz koje je taj neko izašao, stekao je takvu sliku o sebi, ali niste vi neko ko će menjati tu sliku. Znači, nema šanse da promenite tu sliku. Ajde, da kažem, ne želim da pričam za svakoga kao, a nema šanse, nema šanse, ali prosto, ako je neko toliko bolesno ljubomoran i ako vas maltretira sa tom ljubomorom, vi znate šta vam je činiti. Međutim, nažalost, postoje osobe opet koje se poklapaju sa tim. Jer neko ko je ljubomoran, eto, ta moja drugarica je rekla nama u odeljenju da je ona dobila šamar od tog svog tadašnjeg dečka, mislim sadašnjeg muža, dobila je šamar od njega zato što je ona opsovala. Znači, ona je opsovala i on je njoj udario šamar. I ona je rekla nama to kao, to je super. Ona je sa ushićenjem rekla kao da je to ekstra nešto. Mi smo rekli, jesi ti bre normalno, alo? Ona je rekla, pa da, ali ja sam kriva. Ja sam rekla, zašto si ti kriva? Što si opsovala? Pa kao, znaš, nisam trebala psujem, kao on ne voli kad se psuje. I rekao, i ti trpiš što ti je on udario šamar. I ona je rekla, pa da, ali on mene voli, on to ne bi uradio da on mene ne voli. Znači, ona je došla iz kuće, verovatno iz koje je normalno, u kojoj je normalno da se ženi udari šamar ili da gleda maltretiranje bilo kakve vrste u njenoj porodici, samim tim je ona to dozvoljavala. Znači, mi smo imali tad 16 godina, 16 godina čini mi se kad je ona bila sa njim u vezi, ona je već tad dobijala batine od svog dečka. Znači, 16 godina, zbog bolesne ljubomore. Znači, zbog bolesne ljubomore. Ali postoje ljudi koji na to pristaju. Prosto naša percepcija ljubavi zavisi od toga u kakvim smo uverenjima rasli i u kakvoj okolini smo rasli i šta nam je okolina plasirala kao nešto normalno. Tom dečku je okolina plasirala da je okej udariti nekoga ako vam se ne sviđa njegov stav ili izražavanje, da je okej kontrolisati život totalno, disanje te osobe, a ona je opet naučila da je normalno da to trpi. Znači, ona je naučila da je normalno da to trpi, oni su se, jas, savršeno poklopili. Znači,
iz tog razloga vam pričam da ste u svakom trenutku, zbog određene vrste uverenja poklapate savršeno sa vašim partnerom, bez obzira da li vi mislite da je on dobar za vas ili ne. Vi se uvek savršeno poklapate. Ona jedna stvar može da vas poklopi savršeno. Ona je naučena da je okej to raditi, a on je naučen, to jest da je okej trpeti, a on je naučen da je ljubav kada udariš nekoga i kada kontrolišeš nekoga. On je njoj pravio probleme tako što je i naše drugove iz srednje škole izazivao na tuču zato što su prošli pored nje i pogledali je. Znači, bukvalno je bolesna ljubomora i ono što kaže, meni je to robovlasnička ljubav. Znači, kao ono, ja sam rob, a ti si mi gazda, ono, robovlasnik, kralj, šta si, bič, uzmeš i udri po meni, a ja ću da kažem, on me ne voli, zato to i radi. Prosto, on je možda naučio da je to iskazivanje ljubavi, on možda misli i osjeća da je to stvarno tako, jer ne zna drugačije, ali ja sam rekla, vi kada budete napunili sutra 50 godina i kada se budete ponašali tako prema nekome na ulici, niko vam neće reći, jadan ti, pa ti si tako naučio u svojoj porodici. Neće niko reći, vi ste posljedica vaših uverenja, ali vi imate izbor da uverenja promenite. Znači, imate izbor i nikom neće oprostiti što ste vi trpeli ovo ili ono, ali na kraju krajeva iz takve porodice na kraju će trpeti deca. Na kraju će trpeti opet ta deca. I ta deca će opet naučiti isto. Osim ako se ne otrgnu kao ja što sam se otrgla iz kanđi i uverenja koja sam slušala u svojoj porodici. Znači, poenta je u tome da svako na ljubomoru tu gleda drugačije. Uverenja govore kako ćemo gledati na to. Ali ja, iskreno, moje mišljenje na tu bolest, da kažem, naravno da postoji ona ljubomora koja je, kako sada vam objasnim, onako normalna i smešna na neki način. Kada se zezate sa vašim partnerom i kao, a, gle ovaj kako te gleda, ili gle ova kako te gleda, ali bi te sad zgrabila tu. Znači, to je nešto što se ja i moj verenik, da kažem, što koristimo, eto, kao, onako. Ali da postoji to bolesno ljubomorisanje, ne bih bila sigurno u takvoj vezi, zato što to prelazi u apsolutnu kontrolu vaših postupaka, vašeg vremena, vaših osjećanja i vi prestajete biti vi, postajete da budete rob tuđih uverenja. I to je to. Bez obzira da li postoji razlog ili ne postoji razlog da neko bude ljubomoran, ako prosto neko ugrožava vašu slobodu time, onda sami znate šta vam je činiti, ja o tome neću da vam pričam. Moj stav je da ja nikad ne bih bila u takvoj vezi, da nikad ne bih dozvolila da me neko ograničava na takav način da je bolestan, da me prati, da me maltretira, ne daj Bože da me udari ili ne znam ni ja šta. Ne bih mogla da trpim to nikad. Verovatno kad bi digao ruku na mene, ubila bi ga sa nekom lopatom na mesto, ali dobro. Tako da, eto, što se tiče ljubomore, to je moje mišljenje. Opet kažem vam, ljubav i način na koji vi doživljavate ljubav je isto stvar percepcije i stvar tačke gledišta sa koje posmatrate vezu. Znači, zavisi u kakvoj ste porodici odrastali, kako ste vi sami izgradili sliku o toj ljubavi. Ja sam rekla, bez obzira što ja nisam imala prilike previše da naučim o ljubavi kakvu živim sad, koja je daleko od onoga što sam videla u svojoj kući, ja sam učila, ok, ako oni žive tako, meni se to ne dopada, ja želim da živim ovako. Ali ima ljudi koji ne umeju da se izgrade tokom kontrasta i ne umeju da izgrade sopstveni stav i vremenom im postane navika da budu ili rob i da im je to ok, jer neko navodno pokazuje tako kako ih voli, a neko postaje onaj ko maltretira tog roba. Bez obzira da li ste žensko ili muško. Ima žena koje kljucaju muževima u mozak koliko god im oni jadni mučenici pokazivali da neće da ih prevare i pričali gde su i šta su i s kim su, one im oči kopaju, isto kao i muškarci. Znači, iste priče s jedne i sa druge strane, tako da
vi odlučite šta je vama ok, a šta vam nije ok. Ako vam nešto nije ok, ako postoji previše toga ružnog što se dešava u vašoj vezi i ako prednjači ono ružno i ako prednjače vaše suze i ako prednjači vaše nezadovoljstvo, onda znate šta vam je činiti. Tako da, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite. Idite na novi kanal Žene. Žene na novi kanal, imate ispod linkove sve, imate i sa strane ovde. Tako da, to je to i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao se!